Pozdrav drugari, uvek je bilo polemike da li sve ovo radi jedna osoba ili više njih, a sada ćemo to zvanično i rešiti. Ili možda ne, ali ajde da pokušamo. Pozdrav svima, ja sam Zoran. Znate me kao uvoznika vozila, zavis od sezone do sezone. Znači nekad radim sa malinama, nekad radim sa automobilima, mislim, uvozim te neke automobile, gangulat mi tu nešto kao sprda me, a u suštini priča gluposti, razumijete? Svi ste svesni da gangula priča gluposti. I ove godine ću se truditi maksimalno da ga sabotiram, a evo ko mene glumi. Pozdrav svima, mnogi me znate kao Nemanju Autoanaliza, ali zapravo ja glumim Zokija. Dobro večer svima, svi me znate kao Dedu. Ovdje se priča o tome ko koga glumi, zašto. Mene ne sme niko da glumi u suštini. Vidjet ćete na kraju krajeva tokom serijala. A nadam se da će u ovom serijalu i ovaj moj sin izvući neke pouke, a kao i vi. Bitnije su pouke za vas, ja mislim. Jer svaka epizoda nosi po neku, a i cijel ovaj serijal. Živi bili. Ja sam gangulica i za mene uvek često možete kažete da sam moron. Upadam u takve situacije, ali veoma sam inteligentan, ja mislim. Dobio sam peticu iz likovnog kad sam nacrtao mog malog ponija i to je bilo izloženo na jednoj školskoj priredbi i kasnije u galerijama. Dobro, četvorku sam dobio! Nije bilo izloženo nigdje, tate je to iskoristio kao toalet papir. Nije što u suštini šta je vama bitno ko mene glumi, evo. Pozdrav ljudi, ja sam Uroš Adojičić, sušac sam šef, držim 3 Guinnessova rekorda. Jedan za najbrže filiranje lososa, jedan za najbržu suši rolnicu i jedan za najveći mozaik suši. I ja glumim gangulicu. U koju kameru da gledam? Dobro večer svima, ja sam mesar, svi me znate kao, mislim mesar, a poznatiji sam kao mesar. Radim u gangulinoj radionici, prodajem paštete i pravim, da se razumemo, moje paštete svi znate, čuli ste za njih, visoko efikasne što se tiče poliranja i ostalih nekih stvari, ovaj, u automehanici, u brodarstvu, dobre su mi paštete. Bavio sam se i zemljoradnjom dok sam bio na selu, imam taj uzgoj i praciju, što se kaže, veliki sam gurman, a mene u suštini u svim ovim serijalima i epizodama glumi ova osoba. Ćao svima, ja sam Cile sa YouTube kanala Cile.st i ja glumim mesara. Tu su naravno i naše dame. Jednako ju tražite non stop u komentarima. Ja sam Anđelka Elsner i ja glumim advokaticu Enči. Odvjetnicu Enči. Moj hobi je muzika. Volim da pišem, pevam, komponujem, sviram. A ovo je moja gitara. Po profesiji nisam advokatica, po profesiji sam ekonomista. Eto toliko. Tu je naravno i Jovana. Više sa nama bila u serijalu o Renaultu. Ali naravno deo je ekipe, pa evo i nje. Pozdrav drugari, ja sam Jovana, Jovanu sam i glumila u epizodama. Savjetujem vam da ostanete uz ovaj kanal jer nigdje nećete naći bolju zabavu i više smeha. Čekaj, šta sad ja treba da kažem ko kao mene glumi, jeli? Ko mene glumi, ne glumi me niko. Uglavnom u suštini je, znate, mene ne glumi niko, ja sam... Znači nisam virtualna osoba, ja sam normalna osoba kao što ste i vi što gledate. Mislim, niste možda normalni u glavi, ali ono, kao živo biće ste. Šalu na stranu, mene ne glumi niko jer to je jednostavno nemoguće. Ko pa može da odglumi i da kaže pa da počnemo, a da to zvuči ovako kvalitetno? Ovo su mi se mišice napumpale. Dizao sam nekog Volkswagen Pola malo prije, bez dizalice, da mesar se podvuče, da skine filter uljnje. Sreća vam nova godina, ljudi. Pozdrav svima, ja sam Bojan, to je Bokiša. Deo sam ove ekipe, više se može reći kao menadžer, jer pišem te neke tekstove za vide i ponekad upadnem u neku ulogu kao što su doktori i slično. Ovim video smo želeli da vam čestitamo predstojeću novu godinu i novogodišnje praznike. I šta da vam poželim osim sreću i zdravlja, jer kada imate to, sve ostalo nekako i dođe na svoje. Nadam se da smo vam ovim videom rešili neke nedoumice oko toga ko koga glumi, da li je to jedna osoba ili više, jer postoje mnogo varijanti u vašim glavama, šta, ko, zašto i zbog čega, pa se nadam da je sad sve to rešeno. Zašto ovaj priča kao ja? Alo, druže, čemu to?
i šta bi mogao na kraju da vam kažem, osim ono naše, pa da počnemo.